Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Teša Tešanović. Evo, odmah nakon izbora. Tešo, dobar dan, drago mi je si gost. Pa hvala i tebi, ja bih voleo da je situacija malo bolja i da možemo da komentarišemo lepše vesti, tipa da je Aleksandar Vučić pao, ali u principu mi to ne možemo danas da uradimo, jer Vučić uprko svemu je postigao, nažalost, ja kažem opet nažalost, jer ja nisam pristalica Aleksandra Vučića, izvanredan rezultat, tako da možemo da plačemo, da se smejemo, ali to je što je. Tako da ne krivite nas ako su neke stvari ovde rečene malo pesimistične, jer situacija jeste takva, tako da eto. Pa dobro, sve ovo već... Postoji emisija sa Parovićem, baš pričao o ovim rezultatima pre nekih mesec dana na ovom kanalu, tako da nema ništa. Da, i dosta je precizno dao tu. Neke stvari je pogrešio, ali dosta je precizno dao. Gledao sam. Ajmo da krenemo od onoga gde su svi pogrešili, pa i ja, naravno. To je grupa građana Mi glas iz naroda koju je vodio dr. Nestorović. Njima niko nije davao ni blizu ovoga. Kladionice su im davali 1,5 do 2, analitičari su im davali često i manje, oni su najveće iznenađenje ovih izbora, nešto poput Belog Preletačevića pre koliko godina. Pa tu moram par stvari da istaknem. Prva stvar, očigledno to govori o tome da danas u 2023. godini YouTube je postao itekako ozbiljan. YouTube verovatno nije bio ovako ozbiljan 2015. recimo 16. ili naročito nije bio ozbiljan 2012. kada je Vučić došao na vlast. Međutim, danas 2023. desila se smena generacija, desilo se to da starije generacije koriste internet više nego ikada i da pojave koje često gledaju podrugljivo, s podsmehom, pusti, to su YouTube pregledi, to nema veze u politici. Ovo je dokazalo i da kako ima veze. Očigledno je bilo da ovih dana je bila jaka, na društvenim mrežama je bila izuzetno jaka podrška Nestoroviću, što se moglo videti u YouTube komentarima. Ti si, ja mislim, na tvom kanalu okačio neku anketu i u toj anketi, koliko sam ja video, Nestorović je pobedio. Da, ja sam se iznenadio koliko je on dobio glasova. Mislim, dobro, ja sam zvao sve, da kažem sve opcije, pa ko se odazvao, odazvao, nema nikako nije. Uglavnom, ti koji nisu se odazvali pozivu za gostovanje, ali iznenađujuće koliko je dobio na toj anketi. To je meni, ali ja isto sam tako mislio, dobro, to je opet YouTube, da li će se to preliti na glasove, sad vidimo da se to i tekako preliti. Plus aktuelnosti, naravno, koje... Tako da ja mislim da kao zaključak da dam, mislim, ne zaključak, pošto emisija će trajati, ali na tu temu da opozicija u budućnosti mora ozbiljno da pripazi na YouTube i da ne mogu više tako podrugljivo da gledaju na YouTube kanale. Zašto ja to kažem? Ja više ne radim taj posao, se bavim nečim drugim. Ali ja znam često kada se zovu opozicioni političari da tu ima neke doze snishodljivosti, ima pusti, to je YouTube, to niko ne gleda, to nije bitno. Uspeh Nestorovića je pokazao da opozicija, kao prvo moram da kažem, je ispala smešna. Zašto? Sve ove stranke koje vidimo ukupno nisu uspele za ovih, ne znam koliko je YouTube u Srbiji aktualan, 10 godina, ajde recimo, ne znam, ili koliko već. 7-8 godina. 7-8 godina nisu uspeli jedan svoj YouTube kanal da naprave, jedan podcast da naprave, da je gledan. A za podcast vam u principu, naravno, pored znanja, upornosti i godinu, dve rada, što se tiče materijalnog ulaganja, potrebno vam je nešto minimalno, par hiljada evra. Znači, prosečan auto bilo kog političara u Srbiji vredi kao 5 oprema od YouTube kanala. Ali uprkos tome, oni za sve ove godine nisu uspeli da naprave popularan YouTube kanal, što govori o izuzetnoj nesposobnosti opozicije i nesposobnosti da se bave medijima. I ja da sam opozicioni političar, ja bi sada u ovoj situaciji uložio malo više u YouTube i više u YouTube pojavljivanje i više u taj aspekt politike, jer očigledno ako vi ne možete da u dogovoru sa nekim kanalima ili na svom kanalu predstavite svoju politiku kako treba, vi ne možete da imate prolaza. A o ovoj listi možemo da pričamo šta god hoćemo, ta lista je imala svoj YouTube kanal. I to sasvim lepo radio YouTube kanal. Dobro, imali su i ko je podržao od YouTube-a? Balkan Info ih je podržao, Helmcast, Novi Standard ih je podržao. Imali su podršku YouTube-a i to pokazuje da YouTube ne može da se ne shvati ozbiljno i to je neka lekcija za političare. Sad, pored popularnosti YouTube-a, tom rezultatu jeste doprinela Happy Televizija. Naime, emisija aktuelnosti uradila mnogo da te ličnosti koje su bile na toj listi ispromoviše. Ta emisija je bila jako gledana, opet je deo Srbije to gledao podrugljivo. Ali Vučić nije. Vučić je šta više bio uvek svestan koliko su aktuelnosti gledane, umeo je to kako da iskoristi. Čak u nekim trenucima mu nije odgovaralo, pa im je skratio termin da ne budu više ono do ponoći. Sećate se kada? Kada? Pa kad je bila priča o tome kako šalje oružje Ukrajini. E, jeste, kada je bilo neko čuveno javljanje jednog dotičenog novinara Ljubomira Stefanovića iz Donjecka, ili ne znam... Ne, iz Moskve. Iz Moskve je bilo, okej. Gde se neke stvari čule koje se prvi put čule tako na nacionalnoj frekvenciji, naročito Vučićovoj, pa su skratili termin, ali očigledno da njemu takva žestoka rusofilija i ne odgovara, jer on ne može vodi baš takvu politiku. Tako da je on skresao te aktuelnosti, ali to je između ostalog plod tih aktuelnosti, tako da je to vrlo zanimljiva stvar. A onda, pored aktuelnosti, moram da donesem još jedan zaključak, a to je Nestorović. Ja ne znam da je u kampanji jednom pomenuo bilo kakav komunalni program na nivou grada Beograda i da se bavio time. Na nivou grada Beograda na gradskim izborima više glasova nego SPS. Treća je lista. Što govori u prilog tome da često to agresivno nametanje tih nekih, ono, pošto ima ta tendencija u građanskoj Srbiji da politici ne treba se priča o Kosovu, Republici Srpskoj, sankcijama Rusiji, nego treba se bavimo šahtama ovde na Voždovcu i tako nekim temama. Ja neću da kažem da te teme nisu bitne, ali deo građanske opozicije smatra da su to jedine teme kojima smemo da se bavimo, jer valjda Zapad treba da odluči sve ostale teme umesto nas. E pa ovde je pokazalo da deo biračkog tela to ne zanima. Oni su glasali na nivou grada Beograda, na listi, koja se nije oglašavala što se tiče pitanja komunalnih na nivou grada Beograda, a nije oglašavala što se tiče pitanja ove domaće politike. Nego su ljudi pričali o ratu u Ukrajini, Bliskom istoku, geopolitičkim stvarima, što znači da u principu... Putovanju kroz vreme... Pa dobro, to je malo vulgarizacija, mada jeste dotični gospodin Nestorović pričao o tome, ali nisam želeo nikoga tu ništa negativno da kažem. To je neka geopolitizacija srpske politike, gde ljudi jednostavno na osnovu geopolitičkih afiniteta i tih stvari ko drži zapad, konspiroloških priča, uspevaju da sebi nađu ideološku opciju kojom odgovara. I ova njih priča o Vučić, vlast, opozicija, grad Beograd, da li će opozicija da osvoji grad, njih to apsolutno ne zanima. Oni su glasali za Nestorovića jer je on protiv novog svetskog poretka i protiv ovih satanista koji vladaju na zapadu i to je to. I to je nešto što opozicija ne može da shvati. Džabe vam sve priče o šahtama, o Beogradu na vodi, o rušenju sajma. Džaba vi branite onaj most tamo, mislim onu ruinu od mosta, ono nešto. Ja bi lično ono srušio prvi, ali ajde. Zašto? Pa treba se napravi normalan most, 3-4 trake, si prošao nekad autom preko tog mosta. Pa ne, oni ga namerno ne održavaju, baš zato da bi sami građani tražili da se sruši. A smeta stanarima Beograda na vodi buka. I to je glavni razlog rušenja. Dobro, ali navodno oni hoće da sagrade još veći most tu. Ma da, to znam, to znamo sa železničkom stanicom koliko je sad. Dobro, jes, to je dobar argument. Recimo, to jeste dobar argument. Ali, uglavnom, ta pitanja deo građana uopšte ne zanima. Jednostavno, to je tako. Pitanje Epstina, ne znam, tako neke stvari, ko upravlja planetom i to, geopolitike i tih stvari. To su stvari kojima će se građani odrediti i čak i na gradskim izborima u Beogradu. Tako da to je to u principu. Ne mogu da kažem da nisam zadovoljan što je ta lista prešla, zato što kao i Beli Preletačević, ta lista je na neki način bila udarac establishmentu. Ali šta je problem? Problem, i ja se nadam da su ljudi iz liste Mi dovoljno pametni da mogu da preduprede taj problem, nije problem dobiti uspeh na izborima. Pitanje je šta dan posle. Beli je čovek koji nije imao odgovor na šta dan posle. On izašao na izbore, ispostavilo se da čovek nema nikakav kapacitet, nikakvo rešenje, da ne može da formira nikakvu stranku, da je to glas protesta koji je otišao u neki vakum. Sad je na ovim ljudima da li će oni formirati političku organizaciju, da li će formirati odbore po Srbiji, da li neće da se raspadnu na 50 stranaka kad dođu pare iz parlamenta, da li će, kako se zove, da svoju političku platformu sprovedu, jer to kad uđete u Skupštinu, to posle, to nije nimalo lak zadatak. E sada, čisto da ne bude da ja njih kritikujem, A razlog zašto postoje političke stranke koje postoje 15-20 godina upravo da bi se te pitanja, ja sad ne govorim u slučaju Srbije, govorim u političkoj teoriji, rešila. Jer imate organizaciju koja ima svoje unutrašnje izbore, koja ima neki svoj unutrašnji demokratski kapacitet, da kad upadnu u parlament da mogu to da podnesu. Jer jako često nove političke organizacije, na primjer u Dveri koje su 2012. kad su upale, raspale se, ne znam, Glišić, Parović, svi su otišli na svoju stranu, pokazuje da nove političke organizacije često nemaju kapacitet, isto imate i primer Narodne stranke, da iznesu ulazak u politiku jer nemaju tu strukturu koje tradicionalne partije imaju. Tako da to će biti veliki izazov koji će ova stranka Mi imati da... Ono što je zanimljivo jeste što je Vučić rekao, to je vlast na nivou grada Beograda zavisi od doktora Nestorovića. I rekao je, možda će se čak građanska opozicija sad setiti da je građan Nestorović odličan pedijatar. Ja mogu da zamislim taj razlog. Suzama. Da, suzama, ja sam video... Više zbog Nestorovića nego čak i zbog Vučića. Da, njih to ideološki pogađa. Njima smeta što je Nestorović prošao. Ja sam video izjavu juče Kješića gde pokušava da bude duhovit, što retko kad Kješić i uspeo, mada ima dobre... Mada, čisto da znate u vezi Kješića šta je suština u vezi Kješića. Kješić ovako kada daje izjavu je užasno neduhovit lik. Ali on ima jako dobre tekstopisce koji njemu pišu one tekstove. I zato on u emisiji izgleda duhovit, to je su njegove autorskoj emisiji ispada duhovit, a kad ga ugostite, pustite bilo koji podcast Kješića ili gostovanje, nikad dosadnijeg i neduhovitijeg čoveka nećete čuti. Juče je probao nešto freestyle da improvizuje, vidi se da je pun gorčine, besa i rekao je eto, meni je krivo što Nestorović nije uključio Ravnu zemlju u svoj program, imao bi još pola procenata. I kad čujete tako kako govori pun jada i gneva, Kješić vama dođe drago što Nestorović nije uzeo još 10%, što nije pokupio pola glasova, jer pored takve opozicije kao što su Kesići, ovi ljudi koji to predstavljaju, jednostavno Nestorović je penicilin za sve njih. I moram da kažem, zamislio bi kako bi izgledao razgovor između Nestorovića i Đilasa, gde on traži Nestorovića... Srbija da prizna Ravnu zemlju. S druge strane, ja koliko god mi bio simpatičan Nestorović i sad možda će mi malo zameriti ovo što kažem, ja imam neki osjećaj da ta lista ipak više naginje ka Aleksandru Vučiću i to mogu otvoreno da kažem na osnovu gostovanja na državnim medijima određenih ličnosti sa te liste koji su bili i tekako dobro primljeni na Happy. Dobro, njega je Vučić prvi promovisao. Jeste, to je tačno, tako da to nije lista koja će ići sa Đilasom. Mislim, ja ni ne želim da oni idu s Đilasom, nije mi Đilas sad nešto posebno drag, ali čisto da se znamo... Gospodinom Đilasom. Da, gospodinom, jer tako ga sada oslovljavaju ovi mediji Vučićevi. Tako da to jeste jedna zanimljiva lista, dosta inače heterogena, šta je isto problem. Ima jedan problem koji postoji vezano za intelektualce. A sad opet ne govorimo o listi Mi, da ne misle ljudi da imam ništa protiv njih, govorimo pojedinačno. Intelektualci su mnogo dobri da daju određen ideološki smer, istorijski, da daju određen temelj, imaju često i dobre javne nastupe, jer recimo na YouTube-u prećete gledati nekog intelektualca nego političara. Svaki političar, pa i najdosadniji političar, u principu dosadna lično se sluša, a dok intelektualci mogu razne zanimljive stvari da vam kažu. Ali što se tiče dnevne politike, znači organizacije stranke, odbora, pozadinskih radnja, politike, dogovora, marketinga, odnosa sa medijima, sve ono što po dubini podrazumeva politika, tu jako često intelektualci se pokazuju kao vrhunski nesposobni. Pritom mislim i na nacionalne intelektualce i na liberalne intelektualce. I to ako vi imate 10 akademika na listi, ne znači da će ta lista politički da bude uspešna, jer posle toga nastupa ono što je tehnika politike. A tehnikom politike, to vam je, kako da vam kažem, možete vi recimo, mogu da navedem neki grub primer, možete vi da, evo recimo ti si radio u farmaciji, možete vi da budete stručnjak kako se prave lekovi, ali kako se na terenu radi marketing lekova, organizuju apoteke, radi distribucija, radi, ne znam, patenti, dozvole, sve to. To je određene stvari koje znaju ljudi koji su u biznisu tom. Politika je takav tip biznisa. Znači, vi morate da imate tehnologije vlasti da biste bile na vlasti. A jako često, kada je određena lista samo sastavljena od intelektualaca, oni to uopšte ne poseduju. Šta više, oni to sa nipodoštavanjem gledaju na to. I onda nemaju mogućnost da ostvare neki veći politički uspeh. E sad da ne bude, to je mana tih intelektualnih liste, ja mislim da će to biti problem i ovoj listi. E sad da ne bude da ih puno kritikujem, ja ipak moram da kažem njima svaka čast. Zašto? Oni nisu imali kampanju, nisu imali mitinge. Dobro, jesu na internetu. Jesu, ali i kampanja na internetu je bila neprofesionalna. Nisu imali jedan baner na Photoshopu da je kvalitetno urađen. Ništa nisu imali. To je bilo... Imali su YouTube kanala, eto, to mogu da kažem, ali nisu imali klasičnu kampanju, kao što su imale, kao što je Đilas... Dobro, za 4-5% dovoljno. Da, i isto, što je jako bitno, nisu uzeli pare iz budžeta. Jer uzimanje pare iz budžeta je jedna tehnikalija, dosta teška, gde moraš daš bankarske garancije, gde moraš imaš registrovano udruženje građana, tako da su oni bez evra iz budžeta, bez kampanje, bez ičega, bez velikih mitinga po Srbiji, billboarda, to ostvarili ovaj uspeh, tako da je to izuzetno. Mada, šta ja mogu da kažem? Da su imali sve ovo ostalo, ne bi ostvarili ovaj uspeh. Zašto? Ja kao neko ko je dugo bio na YouTube, ja znam te birače. Da su oni videli billboarde Nestorovića, sale za mitinge Nestorovića, da su videli profesionalnu kampanju s profesionalnim marketingom, sve, oni bi rekli, čovek se je prodao sistemu, ovo je sistemska priča. Ljudi hoće da glasaju za nešto što je štapom i kanapom, što je underground. Jer to je u principu taj duh YouTube-a. Ja tačno znam duh te publike, tako da je Nestorović imao bi isto, možda slično, možda čak i manje. Tako da čak ova amaterska kampanja njemu bila plus. Kako vidiš to da je Aleksandar Vučić posle 11 godina vlasti, posle tragedija koje su desile ove godine, posle Banjske, posle toliko afera, Jovanjice, Cvijana, Veljka Belivuka, sve je već zaboravljeno, izlazi iz svega toga jači nego ranije. Bez obzira na ove priče opozicije, koje verujem da jesu tačne, da su pokradeni glasovi, da je bilo 40.000 glasova u Beogradu koje je stavljeno i to... Pa da li opozicija potpisala zapisnik? Jeste, i opozicija neće izaći. Šta je tu glavni problem? Što verujem da jeste tačno donekle, ali opozicija neće izneti ni u jednom trenutku konkretne dokaze za to. Znači vi, ako imate... Neće da ga naljuti. Ba da, ako imate izbornu krađu, vi morate konkretne dokaze da imate, jer ako vi nemate konkretne dokaze, govorite apstraktno, to je... Pričalo se o areni, o dovoženju građana, ok, bili su neki autobusi, ali nije bilo za 40.000 ljudi tu autobusa. Dobro, bilo je 3-4 autobusa. Pa da, ali pomnoži to sa koliko stanovi... Sa 50, znači 150 ljudi. Pa šta je to? To je ništa, Nije to nešto što možda promeni izbore na nivou Beograda. Znači, ako govorite o 40.000 ljudi, vi morate imati dokaze za 40.000 ljudi. Opozicija to neće obezbediti. Samim time, iako ja verujem da je tu bilo krađe, ne mislim da je Vučić bio pošten na ovim izborima, ali šta je isto problem? A dobro, i opozicija je saučesnik onda? Pa opozicija, ako ne iznese dokaze, jeste saučesnik. Vučić je, bez obzira na sve, ja moram da kažem, jako dobro prošao na ovim izborima. Dokazao je da će vladati narednih 20 godina i ja to ne govorim jer ja hoću sad da botujem za Vučića, nego jednostavno ovi rezultati su nažalost takvi. Pored sve izdaje Kosova koje je počinio, pored svih afera, on jeste postigao 47%. Da uzmemo da je ukrao 2% na izborima i da ima manje, da ima 44, 45, opet to je rezultat ogroman. On je pokazao to da je jednostavno novi Milo Đukanović, da će vladati za uvek. Ja iz ugla gledajući ove omladine danas u Srbiji, ja ne znam koji bi savjet mogao da im dam sem da se isele iz Srbije. Ovo što se sad dešava je totalna katastrofa, ja ne vidim nikakvu nadu, niti da može išta da se uradi, niti išta opozicija da može da uradi. Jeste tačno na duše jedna činjenica, a to je da u zbiru kad se saberu SPS i SNS na prethodnim izborima, da sada, kako se zove, u stvari ne, koliko je imao Vučić na prethodnim? 44? Da, SPS imao 12, da. Da, to je jako bitan faktor. SPS je na prošlim izborima mnogo dobro prošao i kad se sabere SPS i SNS, oni sad na ovim izborima imaju manje nego što su imali, ali onda deo birača koji su glasali za određene opozicione liste jesu birači koji naginju režimu, pritom mislim na birače Srpske radikalne stranke, gde Šešelj to i ne krije, da je naklonjen režimu, znači tih 1,5%, računamo i da je deo ovih nacionalnih birača, možda Zavetnici, Dveri, Nestorović, naginju režimu, opet kad bi sve to sabrao, nisam siguran da je u eroziji čak režim izgubio glasove u potpunosti. Onda, tako da u tom nekom smislu Vučiću stvarno dobro ide, ja mislim da ovog puta on neće raspisivati vanredne izbore, će sledeći izbori biti tek za 4 godine i da je to to. Znači, sledeća šansa po vama 2027. Ne, sledeća šansa opoziciji nešto da uradi, sitno, ali opet to je nedovoljno. Biće sada na proleće lokalni izbori koji će Vučić naravno da počisti, jer ovo što radi opozicija je neozbiljno, ali opozicija na tim lokalnim izborima na proleće ima realnu šansu da zaista uzme neke centralno-beogradske opštine u Beogradu tipa Vračar, Stari Grad i to, eventualno, jer tu im je biračko telo relativno nenaklonjeno Vučiću, mada opet na Starom Gradu je valjda preko 6% ljudi glasalo za Nestorovića, tako da ima i tu nacionalnog biračkog tela, tako da nije... Kako vidiš propast Pampora? I neću samo da kažem, Igor Jaramaz je izneo jednu, da ga pomenem, da ga pohvalim, pošto jako lepo piše na Twitteru, jednu jako zanimljivu teoriju, koju ja ne bi, koja možda ima istine, da je građanska Srbija napravila greškom sa ovom listom Proglas, što su stalno reklamirali list Proglas, koji nije isto što i Srbija protiv nasilja. I da su među delom tog penzionera uneli zabunu, i da sigurno ima penzionera koji su došli tamo i hteli da glasaju za Proglas i onda zaokružili mi glas iz naroda. Pa nije da moguće. Ne da je puno, ali da ima toga svakako i da su oni sa Proglasom doprinili uspehu liste Nestorovića. Tako da to je jako zanimljiva teorija koju ne treba odbaciti. Pa nije da moguće, stari ljudi vide glas. Vide glas, Proglas, mi glas iz naroda i to je isto. Ali meni je smiješna cijela ta priča koliko su građanski mediji, ovi mediji pod kontrolom Zapada potencirali da će Proglas nešto da digne izlaznost, da je Proglas tu da da nešto, neku... Ne, inače Igor Jaramaz zapaža stvari koje ono svima promaknu, to treba ljudi da pogledaju njegov Twitter nalog, znači neke stvari koje ono bukvalno svima promaknu i detaljan je. Detaljan, jeste. Veoma detaljan i argumentovano nastupa. Kako vidiš ovu propast? Dveri, Zavetnici, oni su krenuli od 11% po anketama, došli su do 2,8%. Pa ja mislim da je to rezultat delovanja jedne produkcije zvane Slavija Info, da je ona spustila njih ispod cenzusa, jer jednostavno moram da kažem Slavija Info zadnjih otprilike neke 2 godine, tako nešto. 2 i 4 meseca. 2 i 4 meseca. Otkud su popili vino. Da, vodi kontinuiranu... Oni bi rekli kampanju napada na njih, ti bi rekao kampanju razotkrivanja, kako se zove, prevaranata. Kako god vodi određenu kontinuiranu kampanju, gde su se razne stvari, što kroz delovanje YouTube kanala Slavija Info, što kroz delovanje sajta Slavija Info, inače mnogi gledalci koji gledaju ne znaju da postoji sajt Slavija Info, prelistajte malo, bude često neka ekskluziva koja prođe nezapaženo, tako da jako zanimljiv sajt. Blic je prenao skoro sve. Sve? Pa skoro sve sa Slavija Info. Sve sa Slavija Info, eto. Tako da kao rezultat delovanja Slavija Info, ta lista Dveri, Zavetnici, je spuštena ispod cenzusa, sve ankete su im davale jako puno, šta više meni je sad nejasno ako se znalo da ipak su na ivici cenzusa ili sad se pokazalo ispod cenzusa, zašto su im one ankete davale po 8% i slično, ko je stajao iza toga, da li Vučić ili neko drugi, kome je bilo u interesu toliko da se pumpa nepostojeći rezultat, jer nemoguće, ako je anketa pravilno rađena, nemoguće je da neko u anketi 2-3 nedelje pred izbori ima 8% i na izborima ima 2,8%. Pa ih onda slao sa strancima, sa Nemcima, Mađarima, sa Rusima, se slikaju. Da, tako da neko je tu njih napumpao u anketama. Sad pitanje je ko je taj ko kontroliše i ko ima utice na ankete u Srbiji, da je to mogao da uradi, jer oni sigurno nisu mogli u anketama, pravilno urađenim anketama, onako da budu, jer vi ne padnete, koliko god imao Nestorović pred kraje rasta, imao je, vi ne padnete sa 8% na 2,8% za par nedelja. To jednostavno se ne dešava. Ne bez nekog velikog skandala što oni nisu imali. Tako da neko je njih prenapumpao. Ovo pokazuje da na prošlim izborima neke od tih lista koje su prešle cenzus, recimo konkretno lista Dveri, s obzirom na rezultat doktora Nestorovića, postavlja se pitanje da oni glasovi koji su imali Dveri na prošlim izborima, da li su to bili glasovi Boška ili su bili glasovi Nestorovića, jer Nestorović sad sam sa svojom listom je postigo 5%, tad su Dveri imale koliko beše? 4,5 je Nestorović. 4,5, pitanje je da li si 4,5% su bili dverljanskih 4,5? Ne, sad je postigo 4,5, a tad su Dveri zajedno imali 3. Da, da li je to 3% njihovih ili Nestorovićevih? Neću. Opa. Da li je to 3% njihovih ili Nestorovićevih 3%? Kad znamo da Nestorović sad sam možda povuče 4,8 koliko? Vidi, ovo za kampanju protiv njih nije kampanja, razotkrivanje je više, to su ekskluzivne informacije, zaista nigde. Nije tebe ne kriv, moram malo da... Ali mnogo više sam pričao protiv Vučića, da kažem, ipak je on nosilac vlasti, ovi su, da kažeš, sporedni... Ali znaš šta je faktor? Ali za ovo se primilo, a na primjer ovo za njega nije uticalo apsolutno ništa. A ne, ima jedan tu dodatni faktor, izvini što te prekidam. Publika koja gleda ovo već ne voli Vučića. I oni vole da čuju da Vučić ne valja i dobro je da ih informišeš, da budu informisani o svim skandalima koje su vlasti, o svim pozadinskim radnjama i to. I oni ovo jako cene. Ja sam putovao dosta po Srbiji i gde god odem svi pomenu Slavija Info, mnogo toga smo saznali ili prepričaju mi neke priče koje su gledali na Slavija Info. Ali tvoja publika u principu nije za Vučića. I samim time ti njih ne možeš da ubediš da je Vučić izdajnik i lopov, jer oni to već misle. Ali, to jeste publika koja zato što nije za Vučića bi potencijalno glasala za Zavetnike Dveri. I ti... Time što kažeš da Zavetnici Dveri su u dilu sa režimom i što izneseš određene dokaze za to, ti njima ubediš ih da oni kao ljudi koji su protiv vlasti jednostavno ne glasaju za Zavetnike Dveri. Tako da ti imaš veći potencijal da uništiš Zavetnike Dveri nego što si imao potencijal da uništiš Vučića, iako što se tiče Vučića radiš jako dobar posao u izveštavanju građana Srbije. Šta miš, da li će nastaviti postoje kao stranke ili će bataliti politiku posle ovo? Ne, za nas to je veliki problem. Problem je što kod nas ne postoji koncept odgovornosti. U drugim državama, kad propadnete tako, lider stranke podnese ostavku, stranka odluči neke promene, određene stranke odustanu, ujedine se, stvori se nešto na političkoj sceni. A kod nas jednostavno... Da mislim, Zavetnici Stefan zameni Milicu. Pa ne verujem će se to desiti, zašto... Ima milion razloga. Na primer? Pa ne znam, ali mislim da ima milion razloga. Mislim da ove stvari koje ti iznosiš, da kad bi Stefan bio na čelu, da bi mogao, recimo, da odradiš mnogo jači posao nego za Milicu. Jer Milica ipak je devojka i nije imala neke sad ozbiljne afere iza sebe. Ili jeste, ali mislim da bi za Stefana ti bio lakši posao nego za Milicu, da bi imao mnogo više materijala. I da, ako bi nekome trebalo, da bi se našlo više materijala. Jednostavno. I mislim da iz tog razloga se to jednostavno neće desiti, da to ostaje na tome, ali jeste zanimljiva kao ideja. Zanimljivo da on nije ni u ovoj kampanji uopšte se pojavljivao, sem na onom sastanku kada je... Ja sam čuo da je imao nekih tehničkih problema sa vilicom ili šta li. Aha, dobro. Nešto u koči se, tako ne znam koliko je tačno. Tačno. I nije mogu. A za Dveri? Dveri, očigledno, šta je problem? Te stranke nemaju strukturu. Ne kažem sad na Dveri, da ne bude sad napao njih. Nijedna od ovih opozicionih stranaka nema strukturu. Prvo bi Đilas morao da, ali dobro, poslije ćemo pričati o građanskoj Srbiji, morao da podnese neki vid odgovornosti za ovo sve što je radio, jer je on obećao ljudima grad, obećao sve živo, on izneverio svoje građanske građe. A dobro, oni svaki put obećao. Pa da, ali oni to jednostavno... Morala nacionalna scena tih stranaka... Sveći kad su obećali softver za brojanje glasova na prošlim izborima. Sveći. Znači imati softver koji će brojati glasove. Pa sveći kad su rekli pravit ćemo blokade, ali to su rekli tipu u jedan noću blokirat ćemo autoput, donesite šator, ono u jedan noću narod se razišao. Pre toga dok je bilo 200.000 ljudi svi ćutali. Znači oni imaju to isto standardno koji i ovi što rade. Ljude isto tako i oni nema. Da. Znači ono, obećavaju im sve i svašta. Koliko su rekli vam poslaničkih mesta? Preko 70, Prošli put isto bilo 80. Znači, kogod, šta bi ja savjetovao građanima, to je da uzmu da pogledaju obećanja pre prošlih izbora, ali danas da pogledaju obećanja, šta su sve ti ljudi pričali. Pa ne, mislim da bi bilo efektno, ono, da se... Jeste, danas slušam kako se zove jednog analitičara prozapadnog, na nekom prozapadnom mediju, i on kaže kao, ipak je Proglas doprineo puno da poveća izlaznost, jer morate da znate, juče je bio hladni zimski dan. Juče je bilo lepo vreme. Ne znam kako može takve gluposti da priča, kako je to veze imao. Pa šta kad je 1% povećana izlaznost? Izlaznost u Srbiji nije niska. Zašto? Zato što birački spisak nije pročišćen. Kad bi se pročistio birački spisak, i kad bi bio birački spisak, oduzeli ovi koji nisu u Srbiji, koji su selili to... Ili nisu živi. Nisu živi i to, izlaznost bi ispala mnogo veća. Tako da mi nemamo uopšte čak toliko nisku izlaznost kao što se priča da imamo nisku izlaznost. Izlaznost je sasvim solidna. A da li je Proglas nešto promenio? Pa šta je promenio? Ja ne vidim ništa. Meni je ono bilo smešno. Šta je Proglas hteo da bude? Proglas je hteo da bude na neki način kopija onoga što je Saša Janković postigao. Da se stvori taj utisak da su sve te javne ličnosti uz nekoga, ali šta isto mora da se shvati? Te javne ličnosti tog tipa nemaju više istu težinu kao što su nekad bili. Naime, ta generacija koja sve to smišlja je određena generacija 90-ih, koja je odrasla na, ne znam, filmovima gde su Nikola Kojo, Brijelo Grlić glumili, koji su išli na koncerte, ne znam gde... EKV, Cane Party Breakers, Električni orgazam, i oni još uvek žive u tom nekom mentalnom sklopu. I onda oni misle, ako oni dovedu te ličnosti, da to će cela Srbija jednostavno vide Brijelo Grlića i svi će da se oduševe i da glasaju. A oni ne shvataju da dobar deo tih ličnosti je toliko danas u 2023. istrošeno, da niko, mislim, ima to odjeka među određenom delu građanskog biračkog tela, koji ovako i onako glasa za te opcije. Ali i među široj javnosti u Srbiji nema to neki uticaj. Sada, znaš, da dovede Svetlanu Bojković koja je glumila u onoj seriji, nije više to toliko relevantno, znaš. Drugo, da su doveli, ne znam, Jokića, košarkaša, Bikovića, da su doveli ovog pevača Desingericu, da maše onom patikom na skupu. Tu bi oni već skupili neke glasove, zna, jer to je ono što današnja omladina voli. Baka Praseta da su doveli, da podrži listu i to. Ovo su nekako ličnosti koje su obeležile jednu epohu, a uopšte taj značaj tih javnih ličnosti, glumaca, pevača, u takvom smislu, nije više toliko veliki. Zašto? Jer ipak postojalo određeno vreme nekog socijalizma gde su te ljude gledali kao polubogove, gde su pravili maltene kult od Zdravka Čolića, od toga, i oni još uvijek mentalno žive o tome. Ne shvataju da danas to što su neki glumci, pevači podržali listu, da narod baš briga u to. Većina naroda te ljude gleda kao idiote i nema sad neku toliko divljenje prema tome, jer to se vidjelo kad je preminuo Balašević. Oni su mislili da je Balašević ne znam šta, da će Balašević da donese. Balašević napravio neku glupu pesmu, ne znam o nečemu, i oni su mislili to je to, pada režim kad svi čuju pesmu Balaševića protiv vlasti, da Vučića nije ni pomenuo, da nešto čovjek peva. Zato što ti ljudi žive u mehuru nekog svog kulturnog kruga, koji je po senzibilitetu mnogo drugačiji ovog današnjeg društva, i zato oni izvode te nesrećne glumce i javne ličnosti i misle da će na konto toga da dobiju glas. Kako vi što, kažeš, ovo Vučića nije pomenuo, i dobro si me na to podsjetio, celu kampanju Vučića niko nije pomenuo. U negativnom smislu, niko nije hteo da ga naljuti. Niko, evo šta mogu da zamenim Dverima i Zavetnicima. Oni ga nisu 2 godine i 4 meseca pomenuli. Da, u principu, meni je krivo što Dveri i Zavetnici nisu prešli cenzus, jer 2,8% nacionalističkih glasova je otišlo da ne bude van parlamenta. I to je katastrofa. Zašto? Jer građanisti su izašli ujedinjeni. I tamo ima lista koje su ispod. 3-4 građanske liste su ispod. Ali opet, procentualno, relativno male. Nije... Ono, pola liste od ovo Radulović-Tadić. Nijedna lista koja ima preko 1% građanska. 1,7 ima Radulović-Tadić. Da, ali to je nacionalno građanska. Pola-pola su glasovi, tako da... Šta više, ja mislim da je... Dobro, ne znam ko je tu više povukao, ne mogu sad da spekulišem. Ali ta lista je doduše imala jako nezahvalni zadatak, jer to je lista s kojom ostali nisu želeli da prave koaliciju, jer su želeli da oni nestanu. Oni su imali jako dobru kampanju, ta lista Radulović-Tadić na društvenim mrežama, i jako lepo su objasnili svoje stavove, čak šta više Tadić je tu jako zanimljiv bio jer je... Tadić mi je nedavno bio gost, iskreno iznenadio se kako sam, seća se kako sam imao mišljenje pre 10 godina i ovo sada, i pogotovo što je objasnio ono, bukvalno sve od onoga, od ustaškog porekla, topljenja tenkova i slično, to svim gledalcima preporučujem, pogledaj tu emisiju, ono će... I velika je stvar, prvi put bivši predsednik da gosti na YouTube. Jes, ja sam pogledao, izuzetna emisija, i recimo, moram da ga pohvalim, u ovoj kampanji on išao protiv francusko-nemačkog predloga, i to moram da ga pohvalim. Da li on iskren u tome, ne znam, meni deluje da kao neko ko nije za francusko-nemački predlog, jer ja od tada ću imam najgore moguće mišljenje, ali činjenica je da je on pao sa vlasti zato što nije imao kapaciteta da sprovede briselski sporazum. Jer od njega Angela Merkel 2012. tražila to da se uradi, on to nije uradio, da li zašto nije hteo da izda ili zašto je shvatio da nema kapaciteta kao građanska opcija, a da neko ko je veliki srpski patriota kao što je Vučić, da će imati kapacitet to da uradi i da ga hvale po televiziji kako je srpski nacionalista, i onda zato. On jeste, da se mi razumemo, on jeste ono, što ja kažem, eurofanatik, i to EU po svaku cenu, a osim po cenu kršenja Ustava Srbije. I tu me iznenadio da je, bez obzira, mislim, ja nisam oduševljen Evropskom unijom, daleko od toga, ali tu me iznenadio i mogu da ti kažem da stekao utisak da su oni Koštunica od cele te prethodne garniture ispali dva najveća gospodina. Koštunica što se povuku kad je dobio 6%, Tadić što nije pristao na ove izdaje na koje su naprednjaci pristali. I pokazao je neke, mislim, sad ove izbore su imali dobru kampanju. Ne, pokazuje neke crvene linije. Na ovim izborima su oni imali dobru kampanju, međutim, rasuti su glasovi. To je najveća tuga ove svih nacionalističkih lista, jer su se glasovi rasuli na 50 strana. I jako puno nacionalnih glasova je ostalo ispod cenzusa i to je, nažalost, ispalo tako. Nažalost ili planski? Pa ja mislim da je planski, ja mislim da si upravo da je planski. Onaj ko je imao dobar, s obzirom na sve dobar rezultat, 1,5% je Šešelj, uprkos tome pokazao je da to je gostovanje na Happyu kod Marića i ipak infrastruktura koju radikali imaju, ipak može da donese plodom, i on je kao neko ko je totalni outsider, 1,5% uspeh uspeo da dobije, što je sasvim pristojan uspeh. Nego se vratimo na Vučića, da. Vučića niko nije pominjao, ja mislim da bi ova lista Dveri Zavetnici prešla cenzus da su malo više pominjali Vučića. Da tih 2,8 bi bilo 3,2, 3,3, ne znam, bilo bi nešto. Ali bi se onda Vučić naljutio? Pa dobro, kako ćete u politiku ako ga ne naljutite? Pa oni su... Mislim da su ovoga puta sve liste probale da ga ne naljute ništa, da se nešto ne naljuti, da ne kažu u slučaju nešto protiv njega, nego ono, ajmo sada, krivit ćemo sistem, režim, vladajuću stranku, Anu Brnabić, Zorane više nema, pa ne mogu nju. Njega niko nije pomenuo, ni zašto ga nisu napadali. Tačno se vidi da niko nije hteo da ga naljuti ni slučajno. Tačno se vidi da je, jako je bila mlaka kampanja, nisu iskorišćeni ništa od afera, niko nije napao Vučića suštinski. Kampanja se svela na gluposti, pričanje o porno snimku Miketića, na nekakva obećanja da će da dobije građanska opozicija vlast u Beogradu. Nacionalna opozicija je ušla sva u ovu kampanju bez ikakve ideje. I jedine tačke gde su mogli da napadnu Vučića, to je da je izdajnik što se tiče Kosova, oni to nisu uradili, nego ja ne znam ni sami šta su radili u toku kampanje. Računali su da će da dobiju glasove po nekom defaultu, samim time što, eto, nacionalisti za nekog moraju da glasaju, pa ne moraju. Dosta nacionaliste je ostalo kod kuće i evo vam što vam je. U principu moralo bi sad da se desi neko ukrupnjavanje, smena lidera, nešto tu da se desi. Onaj koji je poražen definitivno izbori, meni je to krivo jer je čovjek imao jako lepe argumente i protiv francusko-nemačkog pregleda, jeste Vuk Jeremić i njegova lista. Ona je na ovim izborima počišćena totalno. Znači, ovaj rezultat ispod 1%, ispod svakih očekivanja, I to je toliko loš rezultat da ja nisam siguran da oni mogu dalje išta u politici, jer to je, nažalost... Šta je problem? Problem je što kad imate kao Dveri blizu cenzusa, vi posle toga možete da pričate da ste pokradeni i da idete u politici, ali kad imate katastrofalan takav rezultat... Ali i on isto poslednjih nekoliko meseci ni reč protiv Vučića. Da li je to bila strategija ili je to urađeno namerno, ne znam, to je pitanje za njega, ali... U principu, mnogo loš rezultat. I očajna kampanja. Očajna kampanja. U svemu očajna kampanja. Onaj ko je imao kreativnu kampanju i prošao je lošije, možda čak nego što i treba u odnosu na kampanju, je Čede Mirjovanović. Čeda i Miša, da. Čeda je imao sjajnu kampanju, ali razočarao sve na kraju što se nije pojavio. Da se pojavio ono veče i da je stvarno imao hrabrosti da uđe u sparing sa Mišom, pritom to je sparing, nije boks meč, znači niko neće da vas ubije, neće ništa se desi, ono. To je to. Najnormalnija stvar, sport. Ja sam uveren da bi imao, pa makar duplo više, sa 0,3 bio bi na 0,6. Bilo bi birača koji bi iz inata glasali za Čedu, kada bi videli da je imao hrabrosti da izađe Miši. Zašto? Jer... Čeda je spreman čovek. Spreman. On je bio, beše, ja mislim, u specijalnim, da li u specijalnim jedinicama, ili u Mornarici. Jeste, i ajde da dam, da malo sad... Bez obzira na ovo što ima supstance, što ni on ne poriče, da je uzimo sve. Da, ali on sam kaže, ali pritom tu je jako iskren. Ne, ali vidi se da je ozbiljnom treningu, nije. Jeste, tu je zanimljiva stvar. Prednost Čede što je u ozbiljnom treningu, mana je što je ipak 14 godina stariji od Miše, ali opet s druge strane viši od Miše, a u boksu duge ruke znače ipak. Međutim, šta je tu meni jako bilo zanimljivo? On tu uopšte nije razjasnio priču. Imate snimak Miše Vacić, gde Miša kaže Čeda nije imao hrabrosti, nije smeo da dođe ovo ono. Međutim, imate jedan jako čudan, nerazjašnjen snimak Čede, ne znam da li si ga gledao. Da? Si ga gledao? Ne znam koji mišljenje. Kad je objasnio zašto nije došao. A, zvao ga ministar policije. Da, rekao je, kao vi očekujete kao da dođem, ali zvali su me iz MUP-a, zvali su me, znate vi i dobro koji, verovatno mislim na službu pritom, i svi su mi rekli da ne odem, jer taj boks meč nije ono što vi mislite da jeste, to je trebalo nešto drugo da bude. Ja mislim da je trebalo neke pare u humanitarne svrhe, tako nešto. Ne, on je rekao tu kao teli smo za gazu, kao da dam Miši na kraju onaj šal, da se izgrlimo i da doniramo za gazu. Nije to njemu sporno, nego je rekao da je taj meč trebao da bude nešto drugo. Nešto drugo, jer kao Srbija je zemlja gde nije sve kao što izgleda. I da su ga zvali iz policije i službe i da zato ne može da dođe. To je jedna jako zanimljiva stvar. Sad, ne verujem ona priča, mislim, ok, Miša je super, ali ne verujem baš da se uplašio da dođe, jer ne deluje mi Čeda kao neko ko bi imao, da nije dovoljno hrabar da dođe na sparing, da ga ceo internet proziva kao da je kukavica. Neko je tu njemu iz službe očigledno... Nije Čeda kukavica, Čeda je, mislim, bez obzira šta je mislim u njegove politici, Čeda je reišao ko Slobe Miloševića dok su svi bili blindirani i naoružani. Jeste. Ja znam koja je ekipa, jednoga momka i poznajem lično, koja je tih dana branila Slobu, sasvim je bilo realno u tom trenutku i da ne izađe odatle. Da, tako da očigledno je bio uticaj službe. I ja bi tim povodom javno pozvao Čedomira Jovanovića, ako hoće, da dođe kod tebe u emisiju, da objasni te detalje, jer ja sam siguran kao gost da bi svašta mogao da... Pozvaću ga. Pozovi Čedomira, on bi ti bio dobar gost. Kaži mi, kako vidiš propast SPS-a? SPS sada skoro duplo manje nego na prethodnom. Duplo manje, prošli put su imali jak rezultat na konto proruske kampanje, ali isto moram da kažem, doduše sad nije tolika proruska atmosfera, jer nije više toliko aktuelno. Ljudi imaju pažnju vrlo slabo. Recimo, Gaza je bila mnogo aktuelna pre 2 meseca kad smo snimali emisiju. O tome sad o Gazi više niko tog ne zanima. Da snimimo sad emisiju o Gazi, to niko više ne bi gledao. I slično tako i sa ratom u Ukrajini, dok ne dođe opet neka eskalacija pa svi time bave. Ali činjenica je da SPS Ruse nije smeo da pomene u ovoj kampanji. Da za razliku od prethodne kampanje gde su išli proruski jako, ovog puta nisu pominjali Ruse. I da onda možda narod koji je bio tako proruski rekao, pa dobro, onda ću za Vučića da glasam. Očigledno da su oni na prošlim izborima uspeli da uzmu deo birača SNS-u i da su ti birači sad vratili SNS-u. A ove afere što su ih rušili naprednjaci pred izbore? Jesu, ali očigledno da njima birače usisava SNS. da to je isto biračko. Moram da navedem i godine kao kategoriju, jer SPS ima najstarije biračko telo i to biračko telo iz godine u godinu odlazi. Baš to najstarije biračko telo i SPS ostaje bez svojih birača svake godine, jer jednostavno zbog starosti oni umiru, tako da je i to dodatni faktor, ali dobar deo tih birača uspeo SNS da usisa. Zašto? Jer SPS nema svoju poziciju, nema ideološku sad kategoriju, nema, ja ako sam birač koji glasa za vlast, zašto bi ja glasao za SPS, a ne direktno za Vučića i SNS? Koji je to kvalitet koji oni donose? Jer, evo, ilustrovat ću vrlo jednostavno. U normalnim državama, kad postoji koalicija, ljudi glasaju za određenog koalicijonog partnera zato što on sprovodi određenu politiku. Recimo, ne znam, imate u Nemačkoj 3 stranke u vlasti, socijaldemokrate, zelene i imate liberale. Glasač zeleni glasa da ti zeleni kad uđu u vlast, da oni guraju tu zelenu agendu i sve to. Glasač ovih liberala glasa da ovi liberali, ne znam, smanjuju porez, da prave biznis atmosferu. I on glasa za to, zato što zna onda će oni biti u vlasti posle. Da kada oni budu u vlasti, da zastupaju njegove stavove. Vi kada glasate za SPS, kako vi time menjate agendu Vučića? Da li će vlast Vučića biti proruskija? Da li će, ne znam, više brinuti o određenim stvarima? Na koji način će se politika promeniti time što vi glasate za SPS? Nikako. Samim time oni su sebe eliminisali kao politički faktor. Zašto? Jer nisu nikad imali hrabrosti da pokažu bilo... Doduše, Vučić to ne bi tolerisao. Vučić bi saseko, našo bi zvuk i snimka, koferče, sve bi izvuko kad bi to radili. Da pokažu bilo kakav neki oblik suverenosti u odnosu na SNS. Znači, ni SPS ne smije ga naljeti. Da, znači morao je SNS i pored toga SPS ono što je vlasti, da ima ipak neku kritiku, da ponekad ume da se ogradi, da ne podrže svaku odluku vlasti, da kažu mi smo ipak za ovaj smer, da nekad upute, jer to u drugim zemljama stranke koje su vlasti rade, znači u celoj Evropi vi to imate. U vlasti su, ali ne slažu se u svemu, a ovde jednostavno ovi su podružnica Vučića i to je to, prirodno da im Vučić usisa glasove. Ko je ostvario veliki uspeh, to je Srbija protiv nasilja. Grupacija, koliko tu ima stranaka? 9 stranaka, pokreta, koalicija. Oni su se ovoga puta udružili, pametno imali su te 2 televizije koje su im davale podršku. Jedne dnevne novine, do duše, ne mogu da kažem, nije neki veliki tiraž tih novina, ali opet napravili su fenomenalan rezultat. Tačno i to je... Mislim, za njih fenomenalan, jer to je 65 poslanika po 3.000 evra, to je oko 200.000 evra svakog meseca će imati zvanično prihoda, plus plate, plus sve ostalo, tako da oni su sada obezbeđeni, da kažem, namireni su sledeće 4 godine, ako ne bude nekih vanrednih izbora. Da, to je dosta dug period sledeće, jeste, to je... Očigledno da ovo je veliki problem. Zašto? Očigledno ovo je mnogo dobar rezultat Vučića i dobar rezultat te koalicije. Stvara ono o čemu je Predrag Popović govorio još pre 10 godina, ne pre 10 godina, da, pre 10 godina, da je cilj Vučića, prethodno cilj Đilasa, se napravi dvopartijski sistem Vučić-Đilas. I ovo jeste uvod u to. Jer bez obzira što su ovde gomila nekih stranaka, dosta tih stranaka su sateliti Đilasovi. Iako nisu direktno članovi Đilasa, ove ostale elemente, poput zelenih, ne davimo Beograd, usisat će on nekako u svoju orbitu, ako može zbog stranaca, i napravit će se dupolni sistem, Vučić-Đilas, gde će oni jedni drugima da prebacuju lopte, gde će ispunjavati sve što Zapad kaže, i ovo je uvod u još goru situaciju. I to je ogroman problem, jer sada će jednostavno Đilas i koalicija oko njega biti zvanično označena kao glavna opozicija i svi će gledati Đilasa kao alternativu Vučiću. To znači da Vučić može da vlada većinom, jer niko ne želi, jer većina Srbije ne želi Đilasa na vlasti, što su ovi izbori dokazali. Takođe da Đilas ima tu neprikosnovenu svoju poziciju i da niko neće da ga dira, jer šta je najbolje biti, a to je glavni opozicionar. Tako da je ovo ogroman problem i ja mislim da baš zbog toga određenim strankama unutar te koalicije, poput stranke Mikija Aleksića, je data disproporcionalni broj mandata, jer Miki Aleksić dobio nešto tipa Malten skoro, ne znam, 40% koliko od tih mandata, baš je dosta dobio. Demokratska stranka je dobila minimalno. Zašto je Demokratska stranka, kakva god bila, sada nije 100% pod kontrolom Đilasa. Znači, Lutovac ipak pruža tu neki otpor. Tako da oni koji su sateliti Đilasa su dobili najviše mandata i Đilas sad raspolaže sa velikom grupom u parlamentu, što dovodi u uvodu ono što će slediti, a to je francusko-nemački plan. Vučić sada, s obzirom da ima 60 poslanika koliko ima Đilasova lista, ova lista Srbija protiv nasilja u parlamentu, ima potpuni legitimitet da sprovodi politiku koju Zapad želi, jer nema tu niko ko bi napravio obstrukciju. Bilo koja mogućnost, bilo kakve obstrukcije, možda neki eventualno poslanik sa desnice i to je to otprilike. To je katastrofa živa i upravo zato ja sam veliki pesimist, ja mislim da tek sledi veliko zlo. Kako vidiš to da je opozicija potpisala zapisnike, sad se buni? Da se razumemo, rezultati izbora se broje na licu mesta, onog trenutka kad se završi glasanje, opozicija broji glasove, podjednako koliko i vlast. U stvari oni imaju, ono, nažalost, je tačno ono što je rekao Vučić ili Ana Brnabić, ne mogu osetim ko, da oni imaju čak i veći broj kontrolora nego što ima vlast. Pa, zbirno da, nezvanično ne, zašto? Zato što to je poenta fantomskih lista. Fantomske liste, to je liste koje su tu dobile potpise, dobili tek tako... Dobili više potpisa nego glasova. Da, te liste u stvari služe da Vučić ubaci svoje dodatne kontrolore po svim biračkim mestima po Srbiji. Tako da Vučić nema samo kontrolore Srpske napredne stranke, on ima i kontrolore fantomskih lista svugde. I onda je on na konto toga u principu ima većinu, ali nevezano za to, mi nemamo podatke da je opozicija na samim biračkim mestima uložila neke ozbiljne prigovore da ne potpiše zapisnik. Jer vi uvek kao član izborne komisije možete da ne potpišete zapisnik i to je to. Mora ponovno izbore. Da, nemate vi to da... A što oni to rade? Oni se sad bune, a potpisali su zapisnike. Znači, gledam da je neko u dilu, da je Đilas u dilu sa Vučićem i da je ovo sve dogovoreno i da su oni dogovorili da ovaj ne dira Đilasa, da mu ne dira pare, da ne ide Đilas u zatvor, da ovaj bude lider opozicije i to je jednostavno divna pozicija i za Vučića i za Đilasa. Srbija je žrtva tog dogovora. Tako da to je ono što se u stvari dešava i to je... Onaj koji je bio jedan od pobednika ovih izbora jeste Miloš Jovanović i DSS. On je uspeo da ponovi rezultat sa prethodnih izbora, da vrlo malo glasova izgubi. On se ne vidi na slici. Ko je? Pa kad su pili vino, Miloš se najveštije sakrio. Ali to ti je umetnost politike, treba pisati knjige o tome. Da, on definitivno jeste dobitnik, on je tu... Ali on je jako profitirao na konto jedne stvari. Njega nije napadala nikad ozbiljno ni vlast. Bilo je ono Francuz, ovo ono, ali nisu njega baš ozbiljno napali nikad, ali nije ga napao... Dobro, jeste ga Đuka napao. U reč na reč, kada je spomenuo one beše građevinske dozvole, kriminal, presude, jeste ga Đuka napao na emisiji poprilično ozbiljno. Izgleda da je bio krenuo previše da ode, da kažem, previše otišao ka Đilasu, možda za ukus. Ne, sad je otišao previše ka Đilasu, sad je otišao dosta ka Đilasu i... Čini li se da njega dugo vremena ni građanska Srbija, ni ova nacionalna Srbija nisu napadale. A nije ga napadala ni Vučićeva Srbija. Uopšte, nikoga nije napadao. Dobro, svima prihvatljiv. Svima je bio prihvatljiv i onda jednostavno vi rasvete kad se svima prihvatljivi. I on uprkos tome što nije imao neku kampanju, nije se nešto pojavljivao, nije imao neke sad poruke i kampanje, nije ni napao Vučića. On uspe jako dobar rezultat od stvari. Da li misliš da će ove stranke da izbojkotuju rad Skupštine i da se odreknu i para, i prihoda, i plata, i skupštinskog restorana zarad pravde o ovim izborima, da budu onako dostojanstveno protiv krađe glasova? Pa ne znam, kad vidite kako su gladni, onaj Miketić, kako se zove sa onom ženom, kako se zove, ako već teo, mislim, da plati, mogu je već neku bolju ženu da nađe i to. I to ja ne mislim da su, ja ne mislim što desiti, jer mora na nešto se troši poslanička plata, kao što je rekla dotična gospođa. Miš da se neće odreći? Pa neće. Neće se odreći, mora nešto potroši. Dobro, ali mislim princip. Koji princip? Pa, oni su imali princip, nećemo izaći na Vučićeve izbore, nećemo izaći na izbore. Evo, to je između ostalog jedna jako zanimljiva stvar koju je rekao Parović, da ga citiram. Oni za ove izbore nisu postavili nikakve uslove. Kad su bili prethodni izbori, znaš da je bila pregovori, dogovori, komisije oko uslova, pregovori da je EU posredovala, da oni uopšte pristanu na izbore. Na ovim izborima nije uopšte to bilo. Znači, opozicija nije postavila nijedan uslov. I onda ti kad ne postaviš uslove što tiče medije, što tiče finansiranja, što tiče funkcionerske kampanje, što tiče svega, posle šta se žališ što si izgubio grad? Sam si kriv jer si pristao na uslove izbora. Nisi trebao da pristaješ, trebao si je kažeš ovo su nam uslovi da izbori budu regularni. Kako vidiš to računanje? Pošto opozicija računa koliko je imao Vučić glasova i SPS, pa onda sve ostale računaju opozicione kad se završi izbori. Pa to je isto problematično. Isto kao prošli put, isto tako, oni zamišljaju kao da su ovi opozicioni glasači njihove filijale, a ne Vučićeve. Pa to je problematično jer deo glasača koji glasa za opoziciju nije protiv Vučića. Deo glasača glasa jer misli da ljudi imaju ideologiju. Konkretan primer su glasači Srpske radikalne stranke. Oni u principu nisu protiv Vučića, nego vole Šešelja. Ali sam Šešelj se ne oglašava nikad negativno. Vučić više hvali Vučića svugde. Tako da nisu svi birači koji su glasali za opoziciju. Možemo da kažemo da svi birači skoro koji su glasali za Srbija protiv nasilja jesu opozicioni. Ali za recimo gomilovih nacionalnih lista, manjih lista, tu ima jako puno birača koji nisu uopšte opoziciono nastrojeni i to jeste faktor. Zato je malo tu jako čudna izborna kombinatorika da li te nacionalne liste i treba da napadnu direktno Vučića, jer ima dve teorije. Prva teorija je da treba da ga napadnu maksimalno. Druga teorija je da upravo te liste poput Zavetnika treba da ne napadaju Vučića da bi ušli kao biračko telo Vučićevo. Tako što gostujući na Happy-u i to, vi se umilite biračima i onda uđete u parlament. Na prethodnim izborima se to dobro pokazalo, na ovim loše, tako da vidjet ćemo dalje kako će to ići. Šta misliš da će neko od njih da se otrgne sa lanca i da krene da grize ka Vučiću? Ne mislim, ja ne znam šta će se desiti jer ovo je veliki udarac. Da li očekuješ da će neko mu se otrgne, da kaže bit ću protiv Vučića? Mislim, i zvanično, ne protiv sistema. Pa ne znam. Šta je problem? Problem je što to zahteva ipak jednu drugačiju psihologiju. To zahteva, ali ne bi isključio da neko od poslanika ili stranaka koje su prošle u parlament ili to jednostavno sad ne poludi i bude odjedno. Ne bi ja to 100% isključio. Mislim da može se desiti neko da bude protiv? Pa ne, ali može. Može da se desi. Neko, ne individualno, stranka teško. Sve ovo dosta podsjeća na Crnu Goru. Tamo se režim promenio kad se promenila i opozicija. Da li će se ovde promeniti opozicija nekada ili će ova opozicija postati tradicionalna Vučićeva opozicija? Ukras neke skupštine i tako. Ne, zato što rezultat koji je Đilas ovde postigao je nažalost takav da je on zacementirao političku sliku Srbije. Da je lošije prošla ta lista i da je SNS lošije prošao. Onda bi možda narod video da ima šanse nekakve liste da se stvore, ali u ovakvoj situaciji neće se ništa promeniti. Imaćemo situaciju kao u Crnoj Gori, gde je vladao Milo Đukanović. On je na kraju pao, doduše, 30 godina, tako da... Pao, ali je pao pod nekim okolnostima, ali doduše, šta moram da kažem? Milo, koliko god to bilo čudno, u Crnoj Gori nikad nije bio na izborima... Nikad nije bio toliko jak kao što je bio Vučić na neki način. Zašto? Kao prvo, Milo je umeo i tekako da gubi gradove, i to velike gradove. Vučić ne gubi velike gradove. Druga stvar, Milo je imao velike medije protiv sebe. Vučić nema, N1 i Nova S nisu toliko jaki. Druga stvar, situacija u crnogorskim medijima... Dobro, nisu ni uvek protiv njega. N1 i Nova S nisu baš ni uvek protiv. Nisu, da. Jesu opozicionalni, Đilasov, Vijesti i to... Takođe, situacija u Crnoj Gori tiče predstavljanja vlasti i opozicije zbog pritiska Zapada i svega, je ipak bila malo korektnija u Crnoj Gori nego kod nas. Ti kao opozicija si više mogo da gostuješ. E sad, pošto je Crna Gora mala država, on je tamo imao mnogo jače te kriminalno-klanovske metode vlasti, sakupljanja glasova i to neke stvari koje slabije funkcionišu na tim razmerama u Srbiji, jer je Srbija veća država, ali... Isto što moram da kažem, Milo je imao čitav niz izbora gde mu je pozicija bila na ivici. On je morao da izmisli državni udar da bi ostao na vlasti. Da nije bilo državnog udara, on bi već tad pao sa vlasti, jer nije imao dovoljno. Tako da u takvim uslovima podeljene zemlje i sličnih stvari, Milo je imao neke preduslove svo vreme da padne, samo je bilo pitanje kad će pasti, jako jak. Za Vučića to ne postoji. I isto tamo postojilo određeno jedinstvo građanske i nacionalne opozicije, u smislu da ako izuzmemo ovog Dritana i slično, ta tvrdo nacionalna građanska opozicija nije dobila tolke glasove. U Crnoj Gori situacija je ipak malo drugačija. Mislim da postoje neki preduslovi kod Mila koje kod Vučića ne postoje za pad. Šta još misliš, kako će se dalje odvijati? Ove će stranke vjerojatno nestati sa scene, ti lideri biti zaboravljeni već do narednih izbora. Da li očekuješ tako nešto, neke smene u tim strankama, registrovanje novih nekih možda desnih opcija? Znaš, to je najviše desnice ta koja je izgubila, bez obzira na sve. Treba vidjeti šta će rade sada posle izbora i kako će raditi. Nama bi trebalo neko nacionalno ujedinjenje tih stranaka. Ovako razdeljene te liste ne mogu baš ništa da urade, ali nije to ništa čudno, jer ako izuzmemo prethodne izbore gde je desnica jako dobro prošla, kod nas je standardno na svakim izborima da gomila tih stranaka ostane ispod cenzusa, da ima puno lista, da budu podeljeni, tako da se samo stvari vraćaju na situaciju kakva je pre bila. Naravno, tu me najviše kumuje Vučić, jer njemu jedna velika, jaka, desna stranka bi mogla da oduzme glasove. I zato je njemu cilj da desnica bude okupljena ili oko marginalaca, ili da bude razdeljena na jako puno fantomskih lista, lista koje ne mogu da pređu cenzus. I kao finale, moram da kažem da je Vučiću ipak na kraju pogodovalo da Dveri i Zavetnici budu ispod cenzusa. Ne samo zašto po Domtu će imati više glasova, nego... Taj odnos ljudi koji su u nekakvom dilu sa Vučićem nije tako jednostavan kao što se čini. U slučaju nekih ljudi, recimo, ne znam, gospodina Bokana, to je vrlo jednostavno. Vidite čoveka, on gostuje, znate zašto to radi i slično. Ali u slučaju nekih organizacija i stranaka često je to kompleksan, toplo-hladni odnos gde on njih podrži i izdigne ih, ali ih izdigne do određene tačke. Preko te određene tačke, ako krenu da rastu, njemu to ne odgovara. Jer sve te organizacije njima odgovaraju da budu u određenom okviru, a kad bi prešle određen okvir, onda bi krenuli njemu da uzimaju birače, tako da on to neće da dopusti. Mislim da će on tako da rotira pampure. Sad je ostao Miloš i Nestor, pre toga su bili Mica, Boško i Miloš, pa će sad sledeći put možda Miloša da izbaci, a ovo dvoje da ostavi. Mislim da mu je to cilj, da niko od njih ne može napraviti stranku nikada. Pa ja mislim da jeste cilj, da će uvek slabiju stranu podržavati. Činjenica koliko su Dveri i Zavetnici imali na prošlim izborima sami, a da sad ne mogu individualno pređu cenzus, a prošli put su jedni i drugi prešli cenzus. Dobro, nisu bili sami, bili su uz Pinky, Happy i Nestora. Da, to je tačno, To je tačno, drugačije su bile okolnosti mnogo. A međuvremenu je bila i, da. Međuvremenu su im ukinuti Pinky, Happy i otišao je Nestor. Jeste, i međuvremenu bili su provučeni kroz... Slavija Info, internet, to, ali jesu malo i ovi zvanični mediji ih napali, mada sad u kampanji ne toliko, Više su ih napadali pre godinu dana. Kad su ušli u Skupštinu su oni njih spuštali. Zašto? Jer je Vučić na prošlim izborima, kad su te stranke osvojile puno, video neku tendenciju da se glasovi SNS-a slivaju ka desnici. I onda on njih morao tada da dovede u neke granice prihvatljivog. Tako da ja nisam primetio da u kampanji su ih SNS mediji nešto napadali. Tešo, hvala ti na izdvojenom vremenu. Nadam se će gledalci biti ovo zanimljivo. Pozivam ih da lajkuju, komentarišu, podele emisiju. Nekako probijemo ovu medijsku blokadu. Naravno. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Teša Tešanović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.